skokija, amplituda, znači dubina ulaska mora da bude što dalja, impuls mora biti što brži i vi morate biti što opušteni. Znači, cuki je ovako. Vic. Vi. Vi. Znači, ovako. Vic. Vi. Ova. Međutim, vi kad treba da krenete, vi ovako stavljate ruke u laktovima i zgrčite ih. I to je vas usporavanje, je amplituda manja. Znači, ruke su prave. I onda trebalo bi da se dešava ovo i ovo. Nema savijenih ruk. Pozicija, znači mora bude takva da sam na dovoljno daljini od njegovog bokrena, to jest onda je na dovoljno daljini od mušta. I sad, znači, ja moram duboko da idem, ti ostani da stojiš, ja ću pored tebe da uđem, da idete. Znači, uklizavam i duboko idem kroz njega. I odavde se vraćam u nas. E sad, pošto sam rekao da u cuki ugađam ruke, da se ne bi mogao se zaštiti ovaj bokenom, on ruke mora da podigne prilikom ovog dolaska. Također, pošto moj štab prolazi ruke koje on podigao, podigni, ide u njegovo telo, on mora da ide u nas. Znači, kad ja uradim ovo, stavim poziciju, kad ja uradim ovo, on mora da ide u nas. Zato što ne može da spreči moj štab da udari ili njegove ruke ili njegove telo. E sad, dođemo ovamo. Posle tog prvog cukija, ja mogu da uradim sledeće, znači, cuki, cuki, ali, znači on je podigao ruke, ja sam prvim cukijem promašio, ali mogu da uđem drugi cuki. Takođe, mogu da uradim i sledeće, da krenem cuki, pa da uđem ovako njemu, ali, kada podignete boker, vrh treba da bude kao da sam uradio ovaj drugi način. Znači, gledajte, evo, evo samo. Znači, cuki, ovde. I, znači, ako ne ide cuki, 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 tako dalje, i ako ne ide ovo, cuki, ovo, onda šta uradim? Uradim cuki i vratim se gde sam bio. Zašto uradim cuki i vratim se gde sam bio? Ako on dovoljno ode posle prvog mog cukija u nazad, vratim je, idi dovoljno na se. Ako je on otišao dovoljno, nema svrhe da ponavljam cuki. I nema svrhe da ga jurim sa ovim pokretom ka njemu. I onda se vratim, da ga namamim, da on dođe ka meni. Znači, zato je moj prvi pokret ovakav. Vic. Ali vidite. Vi. E sad. Pošto je boker kraći od štapa za ovu liku. Ali vidite. Kada partner uradi cuki, kad ja sečem, rastojanje od vrha mog bokena do njegovog tela je toliko koliko je štap bio duži od ovog. Znači osoba koja radi sa bokenom, znači boken daje štapu realnost, znači ta osoba mora da ode u nazad, ali ne sme da spusti petu zadnje. Zašto? Ako spustite petu dole, onda ste suviše spori da napadnete bokenu. Znači, mora da odete dovoljno nazad i mora da možete da uskočite. Znači, peta ostaje podignuta i, kad, i koleno ide na dole. Tako da, od zadnje noge napravite kao opuku. I onda kad partner uradi, onda je ovo.
Tako da su u stvari prva dva pokreta ova. Jedan, dva. Znači ja idem i jurim ga bokenom dok on pokušava da me pogodi stavu. Evo još jedan, sve, probat ćete ovo. Odavde, zic, zi, usmerenje kroz boken, kroz štap u partnera i kroz... Znači prva dva pokreta od kate su isti, su cuki. Treći pokret je ovakav. Zadnja ruka koja je na kraju štapa ide ka sredini štapa, okreće štap i ova ruka dolazi na kraj štapa. Znači još jednom, iz ove pozicije, kako stojite, ova ruka sklizne sa kraja štapa ka sredini štapa i onda ovo okrenete da ne gledate. Mora ova ruka da dođe na kraj štapa, ne ovako da bude pačo tu, nego rekao sam da ruka uvijek mora bude na kraju štapa. Pravite iskorak i radite joko menuči i gađate partnera u zonu tu kod vilice i vrata. E sad, znači, treći pokret je ovaj. Pošto boken ne može da zadrži štap u naletu, to ne bi mogao, ni prava katana ne bi mogla to da zadrži, najverovatnije, pošto je veoma teško da katana preseče štap koji se kreće, da štap stoji ne bi bilo problema. Ali štap koji se kreće veoma je teško da katana preseče i najverovatnije bi se mač oštetio. Pošto to ne može da zaustavi, on mora da ide unazad. Dalje. U ovoj poziciji ja ne smem da nastavim dalje. Ako bi moj zamah gurnuo njegov boken, on bi me ubio. Znači, posle drugog pokreta, ako se on pomeri, ja moram da stanem i da moje usmerenje, znači ekstenziram kick kroz njega, ali ne udaram po njegovom bokenu. A on drži boken tu u poziciji da ako ja gurnem, da može da... Znači, odavde prvi pokret, drugi pokret, treći pokret. Laktovi dole, ramena dole. Sada, u bilo kojoj borilačkoj veštini, ona je predviđena protiv više protivnika. U ovom slučaju, pošto je on samo napred, ja se krećem ka njemu, ali može bude i protivnik iza mene. To znači, ako ja njega ne oteram dovoljno tamo, ovaj će da me stigne. E sad gledajte, može da se desi da prvi cuki bude tamo, ali da ja moram drugi cuki da uradim tamo ili tako nešto. Znači kata može da se radi u bilo kom smeru, kao i sve kate, ali trenutno, da bi vam pokazao pokrete, radimo ovako. Zbog ovog partnera koji može bude iza sa mačem, ja moram sebi da napravim prostor da se ja dovoljno sklonim od njega dok se ja bavim sa ovim partnerom. To znači, amplituda mog cukija mora da bude duboka. Ne. Da on ode tamo. U ovoj poziciji ovaj partner ne sme da napadne. Bogane, uzmi boken i boken uzmi od rotke i dođe ovako. Znači, ako je i on bio tu, kad sam krenuo od cuki, on ne sme da napadne, jer će ga udebiti štapu. Zašto? Moj štap je duži od njegovog mača. To znači, moram da napravim prostor, ako mi treba da napadne. Ali sad ne treba, pa na sedmi. Znači, za sad se vraćamo na ovu stranu. Pogledajte, jedan i dva su dva duboka cuki. Vidić! Vi. Međutim, odavde šta vi radite? Vi napadate partnerov boker. I partner nema nikakvog razloga zbog kojeg bi se partner pomenuo. Vi morate napadnete partnerovo telo. On sad mora se pomenuo. A vidite gde sam ja njega sada oteran. Znači još jednom gledajte. Odavde. Vi. Vi. Sam. Pravite. Pokret 3, partner bi trebalo bude tu.
četiri bi trebalo da bude Joko Benuči sa druge strane. Znači, ovo je tri, sad je ovo, pa je četiri, bez promjene ruku. Znači, odavde bila je promjena ruku tri, sad ovo ostavite, ovaj kraj krene napred i četiri. Joko Benuči sa druge strane. Znači, pogledajte, odavde promjena ruku tri, sad se ovdje čuvate, četiri. Znači još jedno, pogledajte, odavde, tri. Sad tu kao da ste se naslonili na tu tačku koju partner drži bukenom, tu se čuvate, četiri. Pošto ne može da se zaštiti, on mora da ide, to je pa znači on mora da ide korak nazad na četiri, ponovno tri, i sad je odavde četiri, znači on menja formu trougla i ostaje u ovoj poziciji. Znači još jednom, gledajte, odavde tri, čuvate se četiri. Nemojte da uradite ovako, znači da odavde uradite tri, pa onda ovako da uradite četiri. Da li vidite šta radite? Tri, četiri. Da. Zato što ako uradimo ovako 3 i ovako 4, još ćemo ubiti. Razumete, da? Znači moram da uradim 3, da tu tačku koju on dodiruje ili ne dodiruje, zamišljam tačku bokenom, sačuvam i 4. Znači 3, sačuvam se, 4. Pravi. Mora da se kreće tako da može brzo da ode u nazad i brzo da uđe duboko napred. To znači, kad idete nazad, zadnja noga staje ovako s prstima, s podignutom petom i spuštenim kolenom. Tako da odavde možete da uskočite u napred. Što se tiče, to je kod pokreta 1 i 2. Što se tiče kod pokreta 3 i 4, ne udarate vi ovako po štapu da se čuvate od pokreta 3 i 4. Vi stajete na osu, znači ekstenzirate kick kroz vrh bokena i pokrivate partnerovu osu. On ne sme da udari vaš ovaj. Znači, ovo je 3 i onda menja formu 4. I čemu vrh bokena stalno ostaje na osi partnera. Znači, ovo je bilo 1, 2, mirno 3, mirno 4. Mora bude mirno, laktovi dole, ramena dole, sve opušteno. Pravite. Četiri, vaše telo stoji ovako. I tada bi partner iza mogao da napadne. Pokret 5 je takav da moje ruke ponovo menjaju na štapu mesta, tako što ruka ova sa ovog kraja štapa dođe na ovaj gornji deo štapa. I ovo bode ka partnerovim kolenima dole. Pri čemu onako ide da, pošto je u ovoj poziciji moja noga najbliža tačka njemu, ako on krene, znači posle 3 i 4 da zaseče moju nogu, moralo bi da mogu da sklonim nogu ovako i da idem ka njegovim nogama. Tako da je pokret 3, 4, 5. Znači ovako. Sad dođem na pet. Samo pokažem još jedno. Znači odavde 3, 4, 5. Ka kolenu. Tako da prvih 5 pokreta izgleda je ovako. Vic, mi, sam, ši, znači 3, 4 i 5. Ova ruka povlači štap ovako na gore, tako da ova ruka dođe do kraja štapa. Ova ruka kliza ovamo, okrećete se za 180 stepeni i ponovno idete s ruki 6. Znači, ako je ovo bilo 3, 4, 5, ova ruka po
povlači, ova pada, 6. Posle 6, 7 i 8 su isti kao 3 i 4. Znači, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Znači, već, mi, sam će go, on ovde ne sme da priđe bliže, ti kredi. Znači, jedan početka. Već, mi, sam će go, on ovde ne sme da priđe odavde, ja mogu da pustim štap i da ga udarim, pošto je štap duži od mača. Šta god ono sa mačem da je treba da uradi, ja njega mogu pre da dohvatim štapom. Zato on mora da sačeka, znači, dok ja da uradim šesti pokret. Pogledajte, znači, dođemo. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, on mora da sačeka i sad ide za mnom. Sedam i osam. Ajde, projekte. 1, 2, 3, 4, i kad uradi 5, nema smrti da ja više držim ovo ovako, ovo spusti pokret ovo, sad on ide 6. Kad ide 6, ja ne sve da priđem. Sad kad krene 7 i 8, ide ovako, sam digni na 6. Znači, stajao sam ovako, sa pokretom, kad on krene 7, 8, da vidite kako dolazi i hvatam ovom rukom blokem za držku i idem suki u njemu. Znači, šestimo. Hajde ovo počekaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sad idem. Hači, probajte, uradite pokrete 7 i 8 na drugu stranu, znači 7 i 8, partner bi trebao da je sa bokenom ovdje. Pokret 9 je takav da moram da se okrenem i da spustim vrh tog bokena ka pod. Međutim, ako se ovako okrenem i ovdje spustim, ja mogu da spustim vrh bokena, će mu bolje u nogu. Zbog toga, zadnja noga ide ovako, van linije po kojoj stojim. Zadnja noga ide ovako i kad okrene kuk, kuk odnese prednju nogu, tako da sam se ja sad sklonio sa linije. Štap ide pravo odavde, kroz rame, kao da ću sebe da udarim po ramu. Međutim, pošto moja noga uradi ovo, moja kuk okrene rame i izmakne rame. Ova noga ide tamo i sad s kolenima idem pravo dole. Znači, pokret 9 je ovo. Iz ove pozicije, znači bilo je 7, 8, pokret 9 je ovo. Naravno. Evo, sa ove strane gledamo. Znači, ako je partner sa ove strane, a ti moraš da se skloniš, neće da vide ništa. Skloni se. Ja ću napraviti.
Znači, bilo je sedam, osam, ova noga ide tamo, okrećete kuk, ova noga ide ovako. Sklanjate se sa linije napada. Štap pada tu gde je bilo rame. Znači, sedam, osam, devet. Ovo je pokret devet. Tako da, to sve sad izgleda ovako, gledajte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Probajte. Taj pokret 9 mora da bude, kako bih rekao, ošper. Sekan. Da otera na dole vrh bokena. Međutim, kada dođete, znači ja ću dođem 7-8, ti stani za 9, 7-8, međutim, kada dođete na 9, 9, da on ne bi imao vremena ništa da uradi sa mačem, idete sugijaši i 10 ka grudima. Znači, gledajte, 7-8, 9 i sad je 10. Znači, odavde je 9 i odmah kako su vam se noge savile i sila reakcija polega vas niže, idete 10. Kako je? I 10, znači odavde 9, 10, znači 9 mora spustite partnera u ovaj bloker, 9, 10, ostavim tu. Sada odavde ide Joko Meduči 11, znači ne menjate ruke, kako je bilo 9 i kako je kratak cuk je bio 10, ne menjate ruke, idete 11. E sad, pošto on nije mu prijatno da moj štab dođe do njegovog vrata, on ide cugijaši nazad i drži boken da se zaštiti. Dole, ovo je 9, ovo je 10. Ovo je 11. Znači ja gađam, ne gađam njegov bokeh, ja gađam njegov vrat, međutim on se povlači u nazad i ja ne smijem da udarim po bokehnu, kako udarim, on će da uđe. Znači moram da zaustavim bokeh i da ekstenziram kick od njega. Tako da u stvari prvih 11 pokreta je ovako. Vić, ni, san ši go, ši či ha či pu, pu, ovo je već nastavio. Odavde je 9, pa uskočite 10 i onda je najkraćim putem ovaj deo kreće 11. Vidite, znači nemate vi vremena da posle ovoga uradite ovako, znači da se pomerite ovako, pa uradite ovako, pa sad ovako. Nije ovakav pokret, nego je odavde 9, 10, najkraći put je ovaj, 11. Znači, ovo krene napred i ode odmah dole. Laktovi dole, ramena dole. Dobro. Ovo je ovako, 9, 10, 11. 12. pokret je ponovo cuki, ruka sa kraja štapa ide gore, ova druga ruka ide na kraj štapa, idete 12 i gore. Znači, ovo je 9, 10, 11, ova ruka tamo, ova ovamo, 12 i gore. Evo ovamo, ovako. Znači, odavde 9, 10, 11, 12 i gore. Ovo je 12. Bilo je 9, 10, 11, 12, ovako. Partner dolazi sa mačem napad šomen uči. Odavde 13. pokret možete da uradite na dva načina. Jedan način je da ova ruka krene ka sredini, da okrenem ovako štap, da ova ruka dođe na kraj i da štapom čistim prostor ispred mene. Znači, da ovo bude pokret 13. Znači, posle 12,
da 13 bude ovo, znači 12, 13 da bude ovo, i onda ova ruka izvuče štap unazad, dok ova ruka ne dođe na kraj, i onda ova ruka gurne tako da štap stoji horizontalno, znači ne ovako, štap stoji horizontalno, štap stoji horizontalno, i ovdje ne vidite šta od ruke. Znači jedna varijanta pokreta 13 je ova, 12, 13 i štap uče i to dođe ovako. To je odvrambeni pokret, dođi srbo. Znači odavde, kad on krene šomen uči, to je ovo, znači ja ovo sklonim i izvučem. Međutim, daj mi poker, pošto je štap duži od pokena, za neko rastojanje odavde do, onda ja ne moram da radim odvrambeni pokret, znači da čistim prostor ispred sebe i da povlačim ovo, nego ja mogu da uradim pokret koji ga napada. A to znači ja mogu da uradim šomen uči, znači da uradim 12 gore, ova ruka klizne sa kraja na sredinu, ova dođe ovdje i odavde ja radim šomen uči. Znači radim šomen uči i onda ova ruka izvuče i gurne. Zašto mogu da uradim, kad on radi šomen uči i ja kad radim šomen uči, ovo je duže, ovo ide ovamo, ali je njega sniže. Problem bi bio, dajte mi boken samo, jedan, daj mi, izvoli, boken, pardon. Znači, ako obojica radimo šomen uči, stižemo jedan drugi. Zašto? Zato što su bokeni iste dužine. Zato kad on dolazi šomen uči, ja odgovaram i okolom uči i taj boken prolazi između nas. Znači, osnovni odgovor na njegov šomen uči je moj okolom uči. Zašto? Zašto? Koliko god on brzo dođe, ja moram da spustim dole. Znači, da uradim i okolom uči. E sad, pošto je ovo duže od bokena, ja bez ikakvih problema mogu da uradim šomen uči. Znači, posle 12, 13, da li vidite, i onda je ovo. 3. To jest, 12, 13, ovo povučete i ovo ide ovo. Znači, to je ovo. 12, 13. Znači, 12, 13. I sači goro, šičikač, šičičuni, dusan. Tri, ovo je pozicija, znači 13. Hajde ovako. Vič, ni, sači goro, šičikač, šičičuni, dusan. Pater gađa ponovo kroz moje ruke i gađa moje telo. Znači ja moram da dignem ruke i gađa moje telo. E sad, partner taj Cuki 12 mora također da uradi kao ona 1 i 2 i kao 6, znači kao input. Zašto? Ako on to ne uradi, kad uradi pokret 12, ja ću ovo da uhvatim. Znači, idemo celu tehniku. Lepe. Pusti da uhvatim. Znači, ako ide sporo, ja ovo mogu da uhvatim, naravno nije išao sporo, išao je kao impuls. I onda ovo, ajde ponovo za 9. 9. 9, 10, 11, 12 i gotovo. Zbog toga on mora da uradi to kao impuls, da ja ne mogu da uhvatim, tako da ja ako uradi 12, ja krenem da uhvatim, ne mogu da uhvatim, hvatam, moja ruka produžava i hvata ponovo boken i ja idem 13 i on ide isto 13. Tako da ponovo da 9,
10, 11, 12, 13. To je ritam kretanja. A, to je dobro. Znači, pošto u pokretu 13 sklonim štap, sve je otvoreno da partner koji ima mač ispred mene, da me napadne. Odavde, 14. pokret je, zadnja noga ide na liniju koja je paralelna sa linijom na kojoj ste stajali, ovo je 14. I udarate partnera po ruci koja drži boken. Pošto udarate partnera po ruci koja drži boken, ako stojite ispod mača i udarite po ruci, mač će da padne na vas. Zbog toga idete na liniju koja je paralelna i udarate po ruci. To je pokret 14. Znači, gledajte, ovo je bilo 13. Ako uradim ovako, ako uradim ovako 14, čak i da sam ga udario, ovo je stiglo na mene. Znači, ja moram 14 da uradim ovako. Ma to će ono raditi. Znači, odavde je ovo. Ali, tako da, ovo i ako pada, pada pored. Znači, ovo je bilo 12, 13 i sad je 14. Ostani. Ostani da vide, ne vide ako ne ostane. Znači odavde 12, 13, 14. 14, ostani gore sad. 14. Vidite. I pokret posle 14. Vaš lakat jedan stoji dole, rame jedno, drugo i ova ruka na kraju štapa. Znači, od početka sa pokretom 14 ide ovako. Vić, mi, sači go, ro, šići, kači, uđu, uđući, uđuni, ju sam. Ju, šići. Djuši. 14, djuši. Pokret je bio iskorak zadnje noge na paralelnu liniju i udarac po partnerovoj ruci odavde. 15. pokret je sugijaši, znači ovako kako vam noge stoje, sugijaši je ovo, koliko pomerite prednju, toliko za njom pomerite zadnju, znači odavde uradite sugijaši u napred i kratak bod ka partnerovom licu. Znači, ovo je bilo 13, nemoj da se mrdaš, znači samo ostaje tako, 14 i sad je ovo 15. Naravno, pošto to njemu ne odgovara, on radi mačem ovakav pokret. Kreće kao da će ja seče 14 i pošto je, vidi da moj štap ide ka ruci, on seče na 14 i brzo se vraća nazad na 15. Tako da to 14-15 izgleda ovako. 14-15 i njemu mač stoji u ovoj poziciji. Znači još jedno, ovo je bilo 13, 14, 15. Projekti prvih 15 pokreta. Vić, ni, sanči, go, ro, šići, hači, u, ju, ući, uni, ju, sa, duši, ju, bo. Vić, ni, sanči, go, ro, šići, hači, u, ju, ući, ju, ju, sa, duši, ju, bo. Ovo nisko se. Ide. Vić. Mi. Samši go. Ro. Šići hači kuđu uđući. Juni ju sam. Juši drugo. 14. 15. Sada okrećete štap u ruci. Tako da kraj. Znači odavde s ovog kraja. Upadne štap. Kraj ovako. Idete cuki 16. Znači bilo je 14, 15, okrenete štap, cuki 16. Znači bilo je ovako, partner kreće šomen uči, 14, 15,
I pošto mi je pobjegao daleko, pokušavam da ga stignem tako što ću uraditi ruki i da se vratim. Probaj. Pokret 16 je isti kao pokret 12. Znači, cuki, gore, i sad pokret 13 je bio ili čišćenje, znači ovako kako sam objasnio, znači defanzivan pokret ovamo pa ovamo, da očistite prostor pa da sklonite, ili je bio ofanzivan pokret 14, što me muči, pa je ova ruka izvlačila ovo, a ova ruka ovako. Pokret 16 i pokret 17 su isti kao pokret 12 i pokret 13. Jedino što pokret 17 treba da uradite tako da kleknete na koleno. Znači gledajte, ovo je 16, 17 znači može bude ili čišćenje pa izvlačenje, ili šome nuči pa izvlačenje, ali morate da kleknete na ovakav način, znači cuki, bam i da klekne. Znači štap ide pravo nazad, pravo nazad, ne ovako ili ovako, ide pravo nazad, pravo nazad, a noge vam stoje tako da su vam stopala ispod vas. To znači da je ovdje oštar ugao i da je ovdje ovako. Ovo je pozicija. Znači, kada uradite ovo i ovo, ovo mora da bude, noge moraju da budu ovako, pod vama. Nemojte da stojite ovako, jer ovako neko može i namjerno istučeno da vas stane na nogu i da vas povredi. Što se tiče bokena, kao i kod pokreta 12 i 13, 20 cuki. Ne, a bi vam rekli... Ne, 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 12 uradi cuki. 9, 10, 11, bilo je ovaj pokret u pokušaju da uhvatim i onda je bilo sečenje. Ovdje je isto, znači radi 14, 15, 16, 17, 14, 15, 16, da li vidite, probam da uhvatim, probam da uhvatim, ako nije uradio i plus, seče, ako nisam uspio da uhvatim, hvatam bokem, idem korak i radim ovo. Tako da, idemo od početka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. I partner je na polednjima roka. 13, pri čemu štap treba da stoji horizontalno i pravo, ne ovako i ne ovako. 14, 15, 16, 17. Štap ovdje ponovo treba stoji horizontalno i pravo, ne ovako i ne ovako. Štap nema svrhe ako ide ovako. Znači, ovo je kao kad bih hteo ovako da idem unazad pa u stup, ovako pravo. Ako uradimo ovako, ovaj stup nema kontakta sa njim. Znači, ako uradim ovako, ovako i odavde kad budem, ja ću udarim u stup. Neka je to jedan od protivnika. Ako uradim ovako i ovako, on je došao i gotov. Razumete, jel? Zato ovo mora da bude 13 pravo tamo i 17 pravo tamo. Vić, mi, san, či, go, pro, či, či, kači, ku, ju, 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 mi, ju, san, ju, ši, ju, go, ju, lo, ku, ju, ši, či. Kada uradite 17. pokret, nalazite se u ovoj poziciji. Znači, štap je ovako, da nema ništa da se vidi do napred, pravo nazad, paralelno sa podlogom i sada partner ima mogućnost da vas ponovo mačem napadne od ovdje. To znači da je ovo je, kako bih rekao, strateška pozicija gdje vi po znacima navoda navlačite partnera da vas ponovo napadne. Kao i kada je bilo ovo 13. Kao i kada je ova pozicija.
sve su te pozicije gdje vi navlačite partnera, ovdje kažem po znacima navoda, da vas napravi. Odavde idete ovakav pokret i udarate partnera po sastavu od kolena i ovom nogom se sklanjate sa linije napad. Ovo je pokret 18. Tako da u slučaju da je mač seko, mač prolazi iza vaših leđa. Znači još jedno, ovo je bilo 17 i sada je odavde 18. To znači, ovo je bilo 17, partner dolazi šumenući na ovakav način, možete da dođe da se šupatiš, tako je. Tako da kad partner zamakne, idete ovdje. Naravno, ne treba da udarite partnera, treba pustite šta bude pođeva. Ovo je pokret 18. Pokret 18. Ako udarite partnera po nozi kako treba, partner bi trebao padne dole. Znači ovo je 18, partner pada dole i ovo je 19. Ja neću da ga udarim, a ja da padim. A ti padi, jest. Ovo je 18 i ovo je 19. E sad, naravno, taj pokret udarca nema jer se on čuva, jer on kreće i vraća se nazad. 18, 19. Vidite. Znači ovo je bilo 17, 18, 19. Ova grano zaga, znači, vić, ni, sanči, goro, šići, kači, kuću, uću, ići, juni, ljusan. Dušić, uvoć, uroku, dušić, djuhać, djuhu, i tako tako. Vić, mi, sanši, uvoć, šići, hači, uđu, djujić, djuni, djusan, dušić, uvoć, uroku, dušić, djuhać, djuhu. Dajte. Pokret ovako, okrenete štap u ruci i ruka dođe na kraj štapa. Znači ovdje je ruka bila ovako na kraju štapa, 19, okrenete da ne gledate, mora da dođe ruka na kraju štapa, idete cukim napred 20. E sad, kada uđete cukim 20, povlačite dok ruka ne dođe do kraja štapa i onda ova ruka gurni. Tako da vam štap bude paralelan sa podlogom i ravno ovako. Znači još jedno, 19, okrenete, 20 i ovo treba da stoji ovako. A, bilo je ovako, 17, partner je išao šomen uči, pošto ja krećem da ga udarim po nozi, on se povlači unazad, 18 i na 19 ide unazad spustiti. Odavde, pošto mi je daleko, okrećem štap, 20, 30. Znači, probat ćete ovaj deo, 18, 19, 20. I sad čekate i čekate da partner ponovno napravi. Pravite. Ona kreće, znači partner se nalazi na 17 dole. Osoba koja ima boken kreće da seče. Međutim, ne stajete na prednju nogu, jer ćete onda dobiti udarac u pokretu 18 po nozi. Nego treba da uradite ovako, da krenete i da se vratite. Znači, bilo je 17, ovo je 18. Znači, nije 18 ovo, pa dostane sa nogom ovako i da dobijem udarac. Nego je 18, krenem i pošto vidim da 18 dolazi, vraćam se. Krenem i vraćam se. Ali, ovo je 18. Pa pošto je blizu i 19, ovo je 19. I onda kada je 20, 20. Znači odavde, ovo je
18, 19, 20. Gagi, uzmi šta? Evo izvolite. Evo Gagi. 17. 17, 18, 19, 20, može ovako. Znači, samo da uradim sugi jaši, ali može da se desi da budem suviše blizu pa da me on udari. Zbog toga na 20 idem nazad i tamo. Znači, još jednom, 17, 18, 19, 20. Probajte. 19, 19, 20. I ovdje čekajte. Ovdje ste ponovo otvoreni i dajete mogućnost da partner napravi. To jest ovako. Bilo je džus sam. Džušići, džuhači, džu. Niđu. 20 niđu. Pravite, hajde. 20 je pokret, onda štap stoji ovako. I sada opet pružate mogućnost partneru da napadne bokeru. Odavde idete korak unazad i najkraćim putem vaš štap udara partnera po ruci kada dolazi mačak. Znači, kada su bili pokreti 13, znači štap je bio sa ove strane i 17, kad ste bili na kolenu, pokret je bio unapred. Znači, išli ste nogom u stranu i unapred. Međutim, sada kada je pokret 21, idete unazad, znači na liniju, ova noga dođe na liniju prednje noge, znači opet se sklonite sa linije pada mača, i ovo je 21, znači odavde 21. Onda okrenete štap ovako u ruci, znači kako je ovo bilo 21, okrenete štap u ruci, znači ne gledate šta mora da dođe do kraja, idete kratak cugi jaši i kratak cuki 22. Znači, ovo je 21, okrenete 22. Partner sa bokenom napada na ovakav način. 21, 22. Znači, ne stane napred na 21, jer će ja dobiti udarac po ruci. Da ne bi dobio udarac po ruci, kreće i vraća se. Znači, pokret 21, 21 je ovo. I u ovoj poziciji još jedan sugi jaši odlazi 22. Tako da to izgleda... Da, to predvodi. Ne bi šta. Znači, ovo je 20, on kreće 21, kreni to stari, neće tu. 21 bi bilo po njegovoj ruci, vidite, jel? I 22 bi bilo kratko ovako. Da ga ne bi udario po ruci, radi se tamo, on kreće i vraća se, 21, tako da moj 21 ode u prazno. I sad kad okrenem, 22 mora da se vrati. Tako još jedno, gledajte, 21, 22. Partner kreće, 21, 22. Znači, ova kata ima 22 pokreta, prva kata sa štapom ima 22 pokreta, znači kada uradite 21 i 22, onda krenete ovim krajem, znači ovaj kraj držite, ovim krajem krenete unapred, ova ruka odavde klizi ka sredini, ova ruka, znači dešava se ovo, znači ovo se dešava u toj promjeni, znači odavde ova ruka stoji, ova ide napred, onda ova klizi ka ovoj ruci, menjate poziciju i ova ruka klizne ovde i ponovo idete cuki jednu. Znači promjena je ovo i cuki. To jest 21, 22, 1. Sada ćete probati polako od početka do kraja, ja ću iz par uglova da vam pokažem kako.
kvadratu, znači lagano, vić, vić, sam si go ro, šići hači ku, džu, džući, džuni, džu sam, džuši, džugo, džuroku, džušići, džuhači, džuku, niđu, niđući, niđu, niđu, vić, ovdje, vić, ni, san, si, go, ro, ši, či, ha, či, ku, ju, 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 ni, ju, san, ju, si, ju, go, ju, ro, ku, ju, ši, či, ju, ha, či, ju, ni, ju, ni, ju, či, ni, ju, ni. Vidite, vidno da znate kakav je ritam izvođenja pokreta u prvoj kati. To jest, gdje su pauze, a gdje je vezan. Evo ja ću polako da pokažem, znači pogledajte. 1, pauza. 2, pauza, pa vezan. 3, 4, 5, 6, pauza. Vezano, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, pauza. 14, 15, 16, 17, pauza. 18, 19, 20, pauza. 21, 22, 21, pauza. Znači evo ovako. Pauze su na 1, 2, 6, 13, 17 i na 20. Evo ja ću ovako. Vić, ni, san, si, go, ro, ši, či, ha, či, ku, ju, ju, či, ju, ni, ju, san, ju, si, ju, go, ju, ro, ku, ju, ši, či, ju, ha, či, ju, ku, ni, ju, ni, ju, či, ni, ju, ni, vić. Pomeli šta treba da radite rukama, pokušat ćete da ne pomerate noge, a ćete staviti ruke u poziciju koja odgovara poziciji nogu u kretanju. Tako da to izgleda ovako, gledajte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 1. Program, gledajte. Vić, mi, san, si, go, ro, ši, či, ha, či, ku, ju, ju, či, ju, ni, ju, san, ju, si, ju, go, ju, ro, ku, ju, ši, či, ju, ha, či, ju, ku, ni, ju, ni, ju, či, ni, ju, ni, vić. Još jednom da uradim, znači polako, vi gledajte koja ruka odgovara kojoj nozi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 1. I kad radite katu, trebalo bi da završite na mjestu odakle ste krenuli. Bez obzira kojom zidom radite. Znači, katu završavate na mjestu odakle krećete. E, to znači, ovako isto. 1, 2, gdje je 3, tamo, 3, 4, tamo, 4, 5, tamo, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
18, 19, 20, 21, 22. Radi ovakve pokrete, evo ja ću ovako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 1. Znači, evo ovako rade, 1, 2, pa vrh ostane, ekstenzirate kick kroz vrh buk 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 1. Evo sad ćemo da vidite noge što rade. Znači gledajte, odavde, 1, 2, 3, 4, 5, 6, na 6 ne smete da idete naprijed, može se okrenuti da vas udari štap. Znači bilo je 6, pa ide 7, 8, 9. Na 9 se ono krenuo udario, znači kako je bilo 5, 6, 7, 8, 9. Ili 5, ova noga kreće. Bilo je 5, 6, 7, 8. I onda morate da bežite nazad 9. Znači gledajte još jedno. Bilo je 5, 5, 6, 7, 8, on udara po štapu, 9, 10, 11. Sve se krećete tako da stojite, znači 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 20 cuki pokušate da uhvatite, ako niste uspjeli, ide iskorak 13. Sada Sparta poziva da napadnete. Krećete 14, a morate da se vratite, 14, 15, 16, ponovo pokušavate da uhvatite, 17, sad je partner na kolenima to, 18, da vidite, ono, krećem pa se vratim, 18, 19, razumete, ali? Cuki ide 20, idete u nas. I sad krećete 21, pa se vraćate. Znači, ne stanete ovdje, će vas udariti po rukama i u grudi u sljedećem punktu. Znači, bilo je 20, 21, znači krećete naprijed i onda se vraćate nazad. 22 i partner kreće Cuki 1. Evo ovako, ovo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 1. Pravite, znači, sa ovim pauzama i sa svim, to je ovako. Vić. Mi, san shi go ro, shi chi ha chi ku ju ju chi ju ni ju san, ju shi ju go ju ro ku ju shi chi, ju ha chi ju ku ni ju, ni ju chi ni ju ni, ich,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128
brojim u ritmu, a onda ću da uradim u ritmu bez brojenja. Znači, uradit ću u dva smera, na ovu stranu i na stranu kava. Vić, ni, saši, go, go, šići, hači, ku, džu, džu, ići, džu, ni, džu, sa, džu, ši, džu, ko, džu, roku, džu, šići, džu, hači, džu, ni, džu, ni, džu, ići, ni, džu, ni, vić. I kada uradite, treba se vratite na mjesto da li ste krenuli. Hajde broj. Vić, mi, sanči, go, go, šići, hači, ku, džu, džu, ići, džu, mi, džu, san, džu, ši, džu, go, džu, roku, džu, šići, džu, hači, džu, ni, džu, ni, džu, ići, ni, džu, ni, vić. I uradite prvu katu sa štapom, pri čemu ćete prvi put da brojite, a drugi put bez brojeva. Vić, ni, san, ši, go, ro, ši, či, ha, či, ku, džu, džu, ići, džu, ni, džu, sa, džu, ši, džu, go, džu, ro, ku, džu, ši, či, džu, ha, či, džu, ku, ni, džu, ni, džu, ići, ni, džu, ni, vić. I treba dođete na istu poziciju, znači, gdje ste počeli. Morate sve da uradite kao da ste na nogama. Znači, pauze su na 1, na 2, na 6, na 13, na 17 i na 20. Ostali svi pokreti su vezani. Evo ovako, gledajte. Vić, ni, sanči, ovo, Čići, hači, ku, džu, džu, ići, džu, ni, džu, sa, džu, ši, džu, go, džu, roku, džu, šići, džu, hači, džu, ni, džu, ni, džu, ni, džu, ni, vići.